Stabil. Ja živ. Kao nije valjda je. Pa žao mi je. Pa dobro, jesam li te molio da ga sačuvaš dok ne dođem? Pa jesam li te lepo molio? Hej, jebem ti! Privite moje saučište. Ma jebem ti saučište. Privite moje saučište. Šta ja da radim sad? Šta da radim? E, doktore, ajde izađe napolje, molim te. Biti dovoljno ovo da se našminka to i da se obuča, a? Ma da, samo morate nam doneti odelo, znate, ne možemo mi kupovati odelo za sve pokoje. Da, da, naravno, naravno. Ja ću samo da telefoniram sad, pa da se vidimo u postavlju, važno? U redu je, samo nešto da proverim, vratit ću se. Baš, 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 kaži. Što se ne valja, kreten, oca mu jebem. Drog, gde si ti, krtenu jedan? A jedi bre, govna mali, odvezem se od radijatora, bre. A, znači, bio radove, a? Ja sam prošao, ti to je rešeto. Ovaj cilje je svijet ispito, otvori mu čašu i skapio, poznao se s grkim životom. Maju, pa gde si? No reci, onom šljamu ili meno. Da ću da ga recikliram, ma boli me ne ovo bre, kome on duguje pare bre. Jeste! Da! Ono, stao... Poznao se s grkljem životom. To! Poznao se s grkljem životom. Sve što biva i što mere biti, meni ništa nije nepoznato. Gde što biva? Ja sam u naredan! A ne, jok, sam sam se vezao, bilo mi dosadno. Normalno je bio. Rekao sam mu za dedu da nam je umro i da treba da ga saranjujemo. Ne vredi ništa, čovjek hoće pare za tri dana, inače će da nam... Duše, brazeru, ako će ti bude lakše, nisi ga lagao. Deda, staro, rikno. Rikno. Deda, aha. Rikno! Umro ti, deda, konjino! Ne seri. Ne serem! Javio Ćalek. Jok, ti si, sahrana će da bude preko sutra i moramo do tada da se natrtamo tamo, inače će matori da nas omesi za muda na sred glavnog trga. Da, baš se tako izrazio. Izvinite, gospođe. Pazi koji si ne spije, to sam ja isto rekao Raduletu. Aj, zajebi mi sad Raduleta, moramo da mu nabavimo delo. Što delo? Pa ne možemo golod da ga strpamo u sandom, za koji usput također nemamo para, da se niste toliko kladio na one idiote. Dobro, ništa, snaći ću se, naći ću nešto, slušaj, čekaj me u mrtvačnici, dolazim odmah, ne mrdaj, aj zdravo. Tu sam. To je neki bife ovde, a? Bife? Da. To ima ovde, zašto? Ajmo da pićem. Ajde, ajmo da pićem. Jebi ga, ovde ne jedino delo za biznis. Jebe sam čekao. Jebi ga, nisam smela ja da ugovaram čuku. Duguješ mi pare. Mnogo para. Da, mnogo. Sad sam krenula ko čoveka po kintu, utopila sam neko tozla. Slatka mala. Ana? Ana. Ana, reci Čiki, dobar dan. Reci Čiki, doviđenja. Papa? Papa. Daj li mi ništa si tako? Sam se htjela... Šta si htjela? Da ti dam za džabe, jel? Nije za džabe, deteta mi. Daj mi samo polutku da se sredim, viš da mi nije dobro. Da li si na ulasku u kafanu vidjela oznaku neke humanitarne organizacije? Ne. Idi u Crveni krst, lepo kaže, ja sam narkomanka, nije mi dobro, molim vas, dajte mi malo heroina. Ne mrš. Što si tako? Kako mene zovu? Limeni. Zašto? Pa zato što nemaš srce. Pa? Pa nisi ti baš tako. Ja sam još gori. I dobro što sad ja da radim. Pa boli me kurat bre šta ćeš da radiš. Skidaj se na suvo. Možeš sve opametiš, znaš. Imaš dete bre budalo. Što ja zato slušam neke pridike od tebe? Moraš.
daj li mi ništa si tako, daj mi monitu, daj mi radit ću šta god hoćeš. Ej bre, tebe samo pare, imaš lovu, daj ako nemaš od jebi. Daj mi samo kotra da se sredim, doneći ti lovu deteta. Idi bre, budo, ej, diže se, vidjet će neko, si normalno? Daj mi. Beži bre. Daj mi. Ajde. Dobro, ako mi toliko ne veruješ, evo ostavit ću malo dok se ne vratim za lovu. Ako se ne vratiš, prodat ću je ciganima. Vratit ću se šta ti, ja sam joj majka, je volim. Nisi sine, ti si narkoman. Ajde imaš sreće, užasno sam dobro raspoložen. Lep dan, a? Znači kako sam malo odvojao noć. Nevjerovatno. A na šta mi piše u horoskopu? Da će živo da mi se promeni. Ne. Ajde, beži. Mami nije bilo dobro, znaš, ali sad je otišla i sad će se sredi i bit će dobro. Hoćeš sok? Neću. Hoćeš bombonu? Neću. Hoćeš... Neću. Ali si ništa rekao? Svejedno neću. Daj mi, deku, molim te. Pa ne znam baš, mislim, malo je nezgodno. Vidi, druže, mi smo ti... Ovi bre, Jehovini svedoci. Pa? Pa, po našim pravilima... Mrtvac ide peški, šta? Ma jo, bre. Jesi zar? Po našim pravilima, mrtvac ne može u koček dok ga naš pop ne opoje u našoj crkvi. A čekaj, ja sam mislio da Jehovini svedoci ne cirkaju. Vidi se, druže, da ti nemaš pojma o alternativnim religioznim zajednicama. To je i kod nas običaj, da se nazdravi pokojniku za dušu. Znam, ali mi nazdravljamo već pola sata. Da, mora najmanje 7 puta. Jel? Da. Nisam znao. Da. Sad znaš? Pa, trojstvo. Pa da, i to. Da. Ajde, Živjeli. Pa je li ovo mrtvačnica govedo jedno pijano? Pa nemojte tako, gospodine, ipak su to vaši običaje. Kaki običaj, bre, kaki običaj? Pa ovi kovini svedoci. Koji, bre, kurčevi svedoka, bre, šta priča ovaj? To? A nas mislite? Jeste, da. Tako je, a na koji ste vi običaj mislite o majke? Slušaj, brate, nećemo se vređamo, ovo je moje jedino biznis odelo, a druga stvar, nemoj da mi prilaziš pošto baziš na kilometar, skote pijani. Pa morao sam da ga napijem, koji bi ti normalan čovjek dao? Gdje izvećeš mrtvog čovjeka iz bolnice? Gdje ćeš, bre, alo, gdje spošao? Pa da voziš. Takav da voziš, ti normalan čovjek, bre, pa ti sad kad bi dunuo u melodiku pandurbi, mislio si medicinski fenomen, sredaj nazad da pridržaš devicu. Ako nas Murija slučajno startuje, slušaj vama, ako nas Murija startuje kao bojstvo ti se napili pa je dedi loše ispala. Gdje ćeš, vole? Sedi vamo. Nećeš da mi kažeš koliko imaš godina? Neću. Gdje je, bre, ova tvoja majka je? Gde si? O, devojke. A to tvoja mala? Majok. Tata, žena sam. Što je slatka. Nisam znala da si oženjena. Bez veze, bre. Če te sednete? Ne, moram da podojim malog. Ćao. Ti normalna, bre. Sad će da me olajavaju po gradu. Što me zoveš tata? Smiješno. Pa je smiješno. Žedna se. To? Aj gladna se. Može. Aj piškim. Okej.
Mile! Šta mu je? A da, kad sam bio gore u bolnici, udario sam u ovaj kontener i tu se nešto pušilo. Ja? Pa što si debilčino udario u kontejner? Zato što sam žulio da ga zateknem živog. Kao mnogo si ga voleo, piču. Ne, nego mi krete nije rekao, izvini, deda. Nije mi rekao gde je sakrio policu. To mene nisi pitao. Po tebe? Nije, ja znam gde je. Slušaj, bata, sad ozbiljno. Ćale, tu ovome ništa ne prijavljujemo. Naplatimo osiguranje, saranimo dedu, vratimo pare na Raduletu. Mile, dođi, molim te. Bob, kafana se zatvara, pa ako želite... Ne, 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 moram nešto da te pitam. Zvolite. Jel je normalno da dete njenih godina pojede dve ove pice i popije 10 sokova? 11. A dobro, 11, nije problem, mislim, je to normalno? Pa, ono, deca rastu, razvijaju se, u tim godinama treba im energije. Ne, znaš, brine, znaš, da se nešto ne desi, mislim, da je ne pozli. Znaš, ja se uopšte ne razumijem, ja sam imao kornjaču, mislim. Ti baš imaš deca, da? Hvala Bogu, moja nego toliko tri put da ukradem, koliko ukradem. Jest. Pa ne, ne znam šta da radim, nemaju majke. A mi zatvaramo. Pa dobro, znam, znam. Ana, jesi dobro? Ajde, doćeš da ideš kući, a? Super mi je. Znam, ali vidi, ovde zatvaraju sad i mi moramo da idemo. Ajde, kaži mi gde stanuješ. Neću. Mile, aj sedi ovde malo s njom, molim te. Naravno, gospodine Limani. Dobro, to je pola kile, to je prva ruka, čisto, ja ti to dovozim sutra. A jebi ga, znam da će ludi Radule da me ubije. Slušaj, ako mi odmah ne kažeš koja ti je adresa, ja te uvedem u WC, udavim u WC šolje. Znam da je lud. Znam da će da mu ubije. Ali ja ti to dovozim sutra, obećavam, veruj mi. Ajde, skuliraj ga, molim te. Ja. Zmaj Jovina, 9. 5 isprat. Kako si saznao? Pedagogija, iskustvo. Bravo, Mila, bravo. Ajmo, dete, idemo odavde, ajde. Ajde, dete, diš se. I Mile, stavi ovo na račun. Naravno, gospodine Limani. Ništa sad. Pametni moj brate, a? Ništa, bato, idemo kući. Šta? Ne spavam. Smrtvaci, da jebim. Pa neće ti ga u krevet staviti, budala jedna. Ima da nas voli. Pa šta dugo da radimo? Da gostimo u kolima, a? Čak je smo sreće ukrašena kola sa sve dedom zajedno unutra. Pa će čale da nas... Znaš? Da. Da nas obeće za muda. Ne se ga unutra. E, aj dođi vamo. Pa šta će nam sutra? Pristit ćemo nešto. Toga sam se plašio. Dobro večer, komšinice. Dede, dede. Jesi to kada se tako nam... Jes, u tvojim godinama se nije sramota. Jel imaš ti svoj ključ? Ne. Ali ima neko od komšija ključ? Ne. Znaš kako? E tako, ajde ti budi tu, čekaj mamu. A ja ću sad da dođu. Ne veram ti, hoćeš da podebneš. Pa šta da radimo, ne ti? Piški mi se. Ajmo do mene, dođeš sutra ovde. Ali imaš ti babu i dedu? Mhm. Gde žive? U Vršcu. Odlično. Dođi. Uvodim te sutra u Vršcu, važi? Kad nije.
Shvatit ću to kao znak odobravanja. Sad povraćaj koliko hoćeš. Sad baš neću. Dobro. A nekome druga, bre, gde ćemo dete da spavamo sad? Piški nisam. Dobro, piški. Ne mogu gledat, ćeš me. Idi gore, piški. Ajde, idi gore. Gde vas udalo? Gde da spavamo, majko ti? Ovo ćemo da izbacimo. Evo je, Milica. Umilice, umilice, duge trepavice. Milice, umilice, umilice, duge trepavice. Evo, evo, evo! Ođe ovdje, ođe ovdje! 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 Pedeći mu pičko. Probutiš ćeš celkom živu, magarče, jedna, ne privlači pažnje, uvijek kako batišeš. Pišačka batine, radim ja. Ja znam da sam jedna bezosećajna svinja, kako si ti jednom prilikom lepo rekla, ali život je surov. I traži od nas da budemo takvi. Ali ako zakopaš malo ispod imidža surovog i bezosećajnog tipa, kako ne poričem da se predstavljam, naći ćeš jednu romantičnu dušu. Pesnika asfalta i kafane pre svega. Naći ćeš jedno uplašeno dete kome treba nežnosti i topline. Ma znala sam ja da ti mene voliš. Znaš šta, ja sam stvarno imao mnogi u životu, ali ti si prva pred kojom otvaram dušu. Ajme, ovo dete uopšte nije moje. Duga priča, objasnit ću. Da nije malo previše, ble. Nemoj toliko jebote, nije nam deda bio peder. Ali nije ni živ. On je izgleda kao peder nego kao mrtvac. Izvini, deda. Oko njega ljudi, nikoga ne budi. Dok u vozu drema, svašta mu se sprema. Nije mu odelo po poslednjoj modi. Cipele mu preveliki broj, cimaju ga, drmaju ga dvojica, a on je ipak mrtav ladan, niko da ga pita, pucanje mu pita, mimo svoje volje, pao je u polje. Dobre, ovo je polise čovjek. Vrati to, dekibna, to je najbolji štek u džepu, bre, tu niko neće traži, pogotovo neće Alex. Pa ti imaš da brojiš, bre. Gledaj, 1, 2, 3, 4... 4-0, bre. Dobro, 10 soma ili soma, kakva je razlika? 10 soma marona? Ako ga sahranimo. A misliš? Šta? Voz. Ha? Voz. Voz? Da. Voz. Mama se probudila. Čujem. Šta radi u kujni, jebote? Jebem ti, dete. Čuti, bre.
Da! Ujebo te! Što ne odeš da gledaš tebe malo, a? Plašim se da. Ajde, izađi vapu. Neću. A šta vi radite? Ništa. Ako vi ne radite ništa, mogu ja s vama da ne radim ništa. Ne možeš. A što? A moći ćeš samo kad malo porasteš. A što ne sad? Ne možeš, jebi ga, marš napolje. Jan, Maša. Izvini što sam vikao. Ajde, idemo. Ćao. Javi se kad se vratiš. A, pa da, 100%. Ćao. Vašu ličnu kartu, molim. Naravno. Sine, pridrži ovo. Čiko, jel vi njega to hoćete da bijete? Neću, a što je zaslužio? Znate kako je? Dečiji rođendan, pa. Da. Dajte to meni. Ajde, imam ja i mašnicu. Evo, dobro. Hvala. Izvoli, pile. Hvala vam puno. Nemam na čemu. Doviđenja. Doviđenja. Ajde da se pomeriš malo. Prvo, ja tebi nisam sestra, Ološu. A drugo, ovo je moje mesto. Imam rezervaciju. Gospođo, to je u redu, nego da li biste mogli da pomerite ovaj vaš kofer? Ne bih mogla. Ali pašće nekom na glavu. Pa baš me briga. On gospodinu sigurno smeta, gospodin. E bre, moj, ne da mi budiš dedu. Glavu ću da ti odšofim. Izvini, moj brat je malo... Mladi i nagao čovjek mislio na činjenicu da naš deda ima jednu jako retku bolest i ako se naglo probudi, može da mu stane srce i da umre. A vi ne biste htjeli da se to desi, jel tako? Slobodno ovdje. Halo, ljudi, kad neko umro, šta je bilo? Jeste, slobodno, izvoli, sedi. Ja, vidiš što ti je slatka mala. Gde si, bre, malena, bući, bući, kako se zoveš? Neću da ti kaže, čela, vidi. Čije je ovo čudo? Bobu Skirinu. Gospodinu. Moje, šta hoće? Što ga ne sklonite, paš će nekom na glavu. Jeste, ja sam joj to rekao, ali... Ti zgodave čuti. Neću da pomerim, ja sam gotovo. Neću. Ovo čovjek sedi baš ispod. Čiko! Ne! Burazaru, tebi još jedino nisam rekao, nemoj slučajno, nikako, makar goreo kupe, nemoj da ga budiš. A što? Bolestan je. Izgleda kao da je umro. Ova gospoda su njegovi unuci, znate. Ja se izvinjam. Ništa, ništa. Ovo mi je od nekog poznata. A? A piš metu za perecu. Hoćemo li krenuti? Valjda. Je slobodno ovde?
Nije, tu sedi ovaj gospodin. Ne, sedi slobodno. Ne, samo sam mislila ranac da ostavim. Ostavio je šta? Kako je šmizlo. Baba, iz Serije. Malo je do jaja. Oh, hvala Bogu. Neko ona spava, idem ja. Hoćeš cigaru? Ne, hvala. Hoćeš sedneš? Ne, ne, dobro. Pazi, meni nije problem da stojim. Ne, samo bi sedio. Ti to meni persiraš, a? Pa nisi sad toliko matro, valjda. Aj, izvini se, tako sam vas pitao. Dobro, aj, pazi, ako se dogovorimo. Ti meni ne možeš da persiraš, a ne možeš da tražiš tako da ćeš. Pa evo, za početak, kako se zoveš? Ja sam Maja. Da, Maja. Ti neka bre, fina deta, prečanka? Ne, ne, iz Beograda. Jer posljedno si išla u Ribnika, pa u Osmo, a? Pa tako nešto. I vjerojatno si išli u muzičku školu? Ne, ne. Išla sam na balet. Na balet. A gde ideš ako te ne nerviram? U Uršac. Stvarno? Pa ja idem u Uršac. Pa? U stvari, mi idemo u Uršac. Imam tamo dečko u vojsci. Ja odim malo kod babi i dede. A to ti je čerka, slatka. Nije mi čerka. A ne mi reći da ti je sestra. Nije, nije, nije mi ni sestra. Duga priča. Pa imamo vremena. Sine, samo trebam. Mala? Ko? Karte, molim. Evo i za dedu. Šefe, je li ima neki bife ovde? Ima, dva vagona iza. Super. Gde ćeš, bre, alo? Pa u bife. A ja da čuvam dedu, kevet. Pa ako te ne mrzi. Lemi, bre. Lemi. Idite i vi, slobodno. No, ne, nećemo ga buditi. Sigurno. Sigurno. Hvala. Ej, dođi sedi, ovi se neće skoro vratiti. Šefe, je li ima Rubinštejna? Naravno. Daj dva. Dva za njega, dva za mene. Jesi došao i pa kada? Imbec, dobrodošao sam te sprečen da se napiješ. Ti znaš kako je smak knjiga. Što mi gledaš? Dobro, popijemo po jedno piće i idemo odmah, šta ti je? Onaj baja sa detetom je žešće poznat od nekog majke, mogu nabijem, samo ne mogu da provalim odakle. Onaj baja s detetom. Koji baja? Ja, izvinite. Mislim, izvinite. Ja ti trnula ruka. Ma jok. Jok. Lesi. Ja, ne mogu više. Gde sam? Ma nemam pojma, ravno isto, sve dosadno. Čim se ti baviš, Maja? Studiram jezik. Ti? Ništa. Da, u stvari, trgovina. Ćeš na kafu? Neću te muvam, ajde, mrzim da pijem sad kafu. Ajde. Ajde. Živali! Živali, živali. Jeli, kako je deda? Dobro, evo, spava. Spava? Da. Nije, nije se budio, nije. Nije, nije. Dobro. Ti bre budala jedna. Normalan. Aj, živjeli! Živjeli, živjeli! Živjeli, brate! Evo, samo da naručim. Kako sam?
Mi se kucnemo kad se ništa ne vidi. Sad te gde je malo glupane. Pičku materinu. Šta radi ovo? Jebem ti oca blesavog, svog me ispoliva, bre. Ajde dupli vinjak. Pa jebo te dupli vinjak, vidi na šta liči. Pa dobro, jako si ružan, ali sam se godinama navikao. Kenner. Jebeš mi svakog jednog dana ne zabeg. A jesam li rekao da će ovaj kofer da padne? E, jesam li? Šta, nije niko ubio? E, baš jeste. Ubio je dedu. Evo, ladan je ko led. Si stvarno, ne znam da mrtvo. Šta sad radim? Pa, deca, a ne se ovo da kaže da sam ja krivo sad. Jok, ja sam. Ja sam ti pet puta rekao da pomeriš kofer. Pa nisam znala da... Ja sam znao, jesam govorio. Svi su znali. Jedine se ti praviš pametna. Znaš, ne bih ga baš ne... Šta ćeš sad da radiš, glupa babo? A? Stvarno, deco, šta ćemo da radimo? Ne, šta ćemo sad? Šta ćeš ti da radiš? Mi ćemo sad lepo da idemo da pozovemo policiju. Ej bre, to je zadnje što ćemo da uradimo. Nemoj ti pada na pamet, to slučajno. I tebi isto, jasno? Šta predlažete? Da kažemo da se on naglo probudio kad je stao voz i on mu srce stalo. Mnogo pametno, da. A kad ga budu našli sa ulovljenom lovanjom, šta? Mislit će da smo ga mi nečim ulupali. Tako je, to je glupo. To je mnogo glupo. Pustite mi da razmislim, hoću tišinu. Samo moramo brzo sve da radimo, jer ona dvojica mogu da se vrate. Od... Čuti. Slušajte šta ćemo. Izbacit ćemo ga lepo iz kupea. Kroz prozor. Šta budete, bre? Izbacit ćemo ga kroz prozor, ovima ćemo da kažemo da otiše do WC-a. Mator je senilan, može lako da zaluta. I da ispane napad. Dakle, sinko, ti si genije. Hajde, ti i ja. Hvati ga sa strane. Ali je ladan, jebote. Jeli bre, mislim da plat stvarno ovako brzo hladi. Čekaj, ovako, na kant. Šta? Pa ništa, jesi spreman. Na tri. Jedan, dva, tri. Baba, odmah da se pomerila kofer. Hoću, što neka kaže. Pa je to. Hoćemo još po jednu, a? Što? Zato što je lepo. Ajde, kad je bal neki bal. Gusto, će popijemo neki alkohol? Ne, hvala. Bolje da se vratim. Što, nešto ne u redu? Ne, nego malo može da se probudi pa će da se uplaši. Da, ajde. Vidimo se, gospodo. Pripazite na dedu. Ako se probudi, recite mu da ćemo odmah da dođemo, samo da popijemo po još jedno piće. Za 5 minuta dolazimo, kaži dedi. Znam ja ovog tipa od nekog garanta. Znate ga, znaš? Znam ga. Gde ste, golubčići? Kako je? Gde je deda? Ko? Da se praviš blesa, bre, onaj matori ovde što je sedao u odvratnom odelu. U ljubičastom odelu. Je ovde bilo 50 ljudi, šta vam je? On je izašao. U WC, mislim. Evo, tači ja. U redu je, samo polako. Ko se policajac? Našao sam nešto u džepu. Možda mu je toliko stavio da sam spravao. Vidi samo, heroin, pola kila. To je? 10 godina robije. To ja ne imao sati, od početka nije bio sumnjiv. Ajde, stigli smo, ajde. Budi se, ajde. Zorveća, ajde. Jel ne idete vi u Vršac? Pa ne, u stvari moram nešto u Mrtvaj da obojim. Ajde, vidimo se u Beogradu nekada, da? Ćao.
Vidimo dvoje kako im se žuri. Ale mi, vrate, meni je ovo nešto sumnjivo. Ajmo mi u kupe. Otišao, sinko. Gde otišao? Kako bi otišao? Otišao. Odšeto. Od nogama. Nije izleteo. Nema krila. Čekaj, ja ću ovo da sredim. Gde si rekao da otišao? U veče, piškilo mu se. Baš mu se piškilo? Pa da. Ja? Nije mogao da izdrži. A. I vi ste svi to videli, to kad je ustao i otišao? No. Sad ću da vas popišem, gde mi je deda? Gde je deda? Ko? Ko je niko? I nismo se razumeli, gde je? Ko? Deda. Deda. Naš deda. Šta s njim? Ništa, izgleda da je ovaj... Otišao u WC. Da. Kako izgleda? Ovako. Fin, stariji gospodin, sa šeširom, ljubičasto modelu. Ljubičasto modelu? Da. Ko peder? Šta piče biti čoveče, nije naš da je bio peder. Ali vidio sam ga malo pre. Odmah sam ga zapazio. Mnogo je smešan. Da, da. Sad smo kolega i ja bili u WC-u, nije tamo, znači, nestao je. Izgleda. Ali bio senilan? Jeste. Star je bio senilan i nespretan, tako reći trapav. Da nije slučajno ispao iz voza? Jeste. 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 Svi su mi sumnjivi. Koju potrebu? Mići šafte. Javi Mići da prođe pored pruge. A vi svi dokumenta. Dobro sam policajac, molim vas, zašto? Mi nemamo veze s tim. Zato, zato. Jeli bre, Poirot, šta to nije u redu? Te baš zanima, ja se zovem Savo. Dokumenta. Ja, ona mala. Izgleda su mi zamenili ranac. A gde je ta mala? Pa ne znam, sad su izašle. Pa pojuri za njima onda, neću vada ja ti jurim ranac. Mićo, javi se, prijem. Vama se negde žuri? Pa, znaš, druže, nije da nemamo poverenja u policiju, ali ipak mi sami da nađemo dedu, on ipak naša krv. Da, da. Što se mene tiče, nema ništa protiv. Samo napolje je pustara. Dobro, nema veze, znači. Pa, Mićo, gde si bre, čoveče, prijem. Znaš koliko te tražim, prijem. Žiko, kad završiš to, proveri mi ovog u centrali. Kao da sam ga vidio na nekoj poternici. Alo, prijem. Mića ovde. Mića Šaft. O, gde si, Žiko, a? Šta ima? Ko? Kako ljubiče smo delo? Ko peder, a? Pitam, jel ko peder? Aha, dobro, aha. E, pozdravi Savu, da. Šta je bilo? Ispo iz voza. Ma ja ću da vam pokupim tog pedra, ne, mislim dedu tog, da. Ne brini, ja me čuješ, ne brini. Ede bre, Mića, to pa je ovako mi je dosadno ovde, jeste. Reci Savi, samo zove kupu. Dobro. Pa čim sretnemo ovoga, pa nema problema, ajde. Zdravo. Šta je ovo, sunce ti jebem? Gospodine, joj, Radovane, crni Radovane. Jo, šta ću sada radim, aj ti pizda ti materina, šta se kretuš na moju ogradu u tom pederskom modelu? I ode sad na robiju što sam hteo da zaštitim imanje. Jo, Milunka, sad ću da ti jebe materina. Milunka! Nemoj Radovane! Jeli, Milunka, jel me ti nagovori da turim struju u ogradu? Turim ti ga, majci, šta sad radim s ovim? Ajmo sad ti objasni. Gospodine, ta struja nije opasna. To samo pecne, znate. Gotovo! Kaži mu sad. To što ste vi umrli, to je slučajno. Dešava se. Nemoj, Radovane. Joj, Radovane, žena ti je budalina, a ti si još veća kad je slušaš. Stanislav komšija turio struju žice. Ajde, turimo i mi u naše žice. To. Stanislav. Milunka. Vataj ga za noge.
šta ćeš sad s njim? Da ga jebem, Ilunka. Pa da ga prebacim kod Stanislava. Jel ima struju u ogradu? Ima. Jel mogu da pogine kod njega? Mogu je. Nek ide on na robiju. I onako se prvi setio da turi struju u ogradu. Hajde, Ilunka. Eto ti ga tvoj genijalni plan. Gdje je sad Eda? Si siguran da je on mrtav? Siguran, malo vas! Gledao sam tamo i istranžirali ga sve za pečenje. A ja ne znam ko je onda njima kurac tamo u Kutrevoj, su oni normalni se. E, hajde da ih stignemo i sve da ih pijemo. Mile bre, gledaj okolo, traži dedu, budalo Eda. A gdje da ga tražim? Nikako je uopšte mrtav čovjek, mogu da nestane iz kupe. Pa ne znam, ne znam. Jedino mi onaj Bilme sa klinkom žeće sumnjiv. On je prvi što izvoza, znaš. Hajde da njega da bijemo. Nećemo nikog da bijemo, ali bi mogli da ga nađemo. Da ga priupitamo nešto. Gdje si dede na ovako maloj stanici? A tu vidiš da niko nije teo da ti uđe? Pa šta ja znam, zato da mi čuvaš stražu. I gde je sad taj deda? Ja znam, izbacili su ga. E, ajde nemoj da lupaš, to si sanjala. Nisam videla. Čekaj, pre, što bi nekog finog dedu izbacili iz voza i to ljudi koji ga ne poznaje? Šta, je napravio neko sranje? Jest. A šta je uradio? Ništa, samo i umri. Što mi odmah nisi rekla? Pa nisi meni pitao. Aj, to što kažeš. Ajde da nađemo dedu. Gde si, Radovane? O, Stanislave, otkud ti? A malo da prošetam kroz zimu. Šta to radite? Ništa. A ovo, ja i Milunka ponar, evo ga Nika. Pao, znaš, pao. Pao na tvoju žicu od elektriku, je tako? Otkud znaš? Kako, pa vidio sam kad ste ga skidali. Jes. A jes, pa šta sad mislio? Da ga pribaciš umamo kod mene, pa ti spade da je poginuo zbog moje struje. Stanislave! Milunka, čuš ti šta ovaj kaže? Pa šta ti pada na pamet, pobogu, brat? Pada mi na pamet ono što sam čuo da se vi dogovarate. Pa nisi dobro čuo, Stanislave. Pa ne bi ja tebe. Ti bi kad je mogao, ovoga bi uvario mrtvoj majici da je živa. O, pa nećemo da se vređemo, Stanislave. Jer nećemo. Onda ću ja zove miliciju. Nemoj, Stanislave, brate, ovako se molim. Čekaj, bre, šta ćemo? Pa, šta ćemo, ajde. Dobro, bre, Stanislave, šta hoćeš? Hoću da pomeriš onu lažnu među od dva ara što si mi ukrao. Ono kad si napio onog jametra. Kako lažeš, Stanislave, to su moja dva ara. Tvoja? Moja! A ništa. Stani, bre, Stanislave, kuci navro. Ako mi njega sad bacimo kod tebe, kome će da veruju? Leka, no ti da se zavaravaš. Oni će te i stres provede ruke, i provede noge, i provede sve živo i da dokažu da ste ga mi nosili. Da. Majke ti? Slušaj, ja redom gledam ove policijske emisije na televiziji. I mogu te reći da napredujemo. Vidno. Radovan. Dobro. Imaš ta dva ara. Ruke te se osušile. Aj sad govori što da radim sa njim. Ilija, ko meni garante da ti neće me zebeš? Teče mi. A ti? U reču. Anja, vate ga ti za ramena. Ja ću za noge. A ti staj kaj idi sveđu i arčije. Dva ara. Hajde, Milunka, šta si ukočila? Sveđu, u godinu. Ajde. Stani, stani. Ti nemaš svoju žicu. Nemam, što? Zajba me. A neće ti sad mene da zemeš? Neću, dao sam reći. Gde si pošao, a? Ja? Nigde. Kako bre, nigde? A nigde, vozim malo do babi i dede, pa nas niko nije sačekao na stanici. Moram da se snalazim.
Ovo je vaš auto, a? Nije. Ajde onda odjebije. Gde je deda? A, vi tražite dedu, a? Da. I slomit ću ti kičmu ako nam odmah ne kažeš gde je. Deda. Kak je vezan s tim, što bi mene to trebalo da zanima? Čekaj, a što si onda onako izjurio iz voza i to baš u trenutku kad je naš deda nestao? Palim od murija, vidim da ni vama nisu prirasli za srce. Uopšte nisu, čovječe. Jel, ste vas dvojice stvarno glupi ko što izgledate. Kak je vezan s dedom? Pa stvarno, to nemaš nikakve. Sedao sam ono malo, ne sam svo vreme pio piće iza vas, u bifeu. Kako sam ja mogu da mu uradim bilo što loše? Pa jesu to što kažeš, nisi ništa mogu. Pa eto. Pa vidiš da je čovjek u pravu. I kakav je sad plan, genije? Gde sada tražimo dedicu? Što smo uopšte gnjavili čovjeka? Pa to, izvini. Važi. Jebi ga, bio mi je sumnjiv čovjek. Kreteni. Ti si bre kreten, imbecilu jedan. Samo pomislio sam, molio mamu da me radi bacu, a ne sveku, dođe mi sam sebi jezik da istupam. Da ti svašta znaš? Mora se. Kad porastiš i tebe ću da naučim. Ljubi! Eno, idealno. Hvala Bogu. Već sam susreo da neće niko da naiđe. Primetio da mu nema cipele. Je bez cipelu me čuvaj život. Šta to radiš? Nemamo vremena, sine, sad tražimo čih. Hoću da je... Neću. Dani! Neću, šta ćeš sad? Dobro, dobro! Došli, kom činiš? Vršac. On je suprotno smeru. A ne, pitala sam. U osnovnom odande smo došli. Došli. Evo, odatak smo došli, ideš u suprotnom smeru sada. Činiti se. To je prečica, bolje je put. Pitao si? Što bi te lagao? Kad si bio mali, jeste. Življavao sam se nad tobom i gađao sam te pikadom kad sam gledao Robina Huda. I vezivao sam te u podrumu i svašta sam ti radio. I pljuvao si mi u lice, onako, polako, sadistički. I vezivao si me žicu za veš. I bosi me šesterima. Se sjećaš? Šta si mi radio kada je bio sandoka? Zato se stvarno iživljavao, je? Jesi. E pa nisam dovolj. Materina, sam znao kako si iz kretena da izrasteš, još bi te više maltretirao. Ti si bre kretem! Kome si samo sve će tako da vam radi? Kad se pojavimo? O tome i razmišljam sve vreme. Sigurno? Mhm. A otkud znaš? Videla sam kroz prozor onu kuću tamo, mnogo smiješno. Dobar dan. Dobar dan. Ste vi odavde? Jeste. Da vas pitam, jeste vidjeli jednog starca ovako mali u ljubičastom odelu? U ljubičastom odelu? Da. Nisam. Ajde, razmisli malo bolje. Nisam. Možda ga je radao vidio. Radao me! Stani, stani svoje! Našao sam je! Ovdje, mamo bre!
Ele, cipela! Baci cipelu, bre, dođi vam. Kako cipelu? Pa njegov mali došao iz škole bez jedne cipelu. A, pa ste vas dvojce izašli da tražite? Ma ne, bre, bre. Čovjek pita da smo videli nekog starca. Starca? Ma jo. Pazi! Pazi! Pazi, molim te. Sad sam se setio. Ja sam vidio tog starca. Gde? Otišao je. Šta, ustao i otišao? Ne, ustopirao neka kola. Ja nisam vidio ni jedan auto iz tog pravca. Hladnjač. Hladnjač? Hladnjač mu je ustopirao. Pa ti misliš na tog starca možda? Jeli bre, ali ovde prolazi 50 staraca dnevno. Jeli, da nije imao nekako odelo onako rozikasto? Ali bio vesel. Au, čičica, ko čigira bio. Znaš šta, ve, sedi i maše iz kola. Hladnjače. Hladnjače isto maše, maše. A šta vam dođe? Dođe mi deda. Moje, sa ovo bre, srećno, srećno. Aj, zdravo. Ajmo mi u kafan. Da, cipela? Pa cipela će bacimo negde na drum. Genijalno, Stanislave, pomislit će... Pomislit će da je on zgazio čiču i strpa ga u hladnjač. Ajmo ga balu za šta. Gde ćeš sad? U Vršac, tebi, vodim tu kasu. A prečica? A ništa, seljaci su mi rekli da je ovuda brže. E, izvini što se mešam, ali seljaci su seljaci. Ovi su izgledali posebno sumnjim. Pa? Na osnovu znaš da te nisu zajebali. A što bi me zajebali? Pa ne znam, vole kako se radi. Dobra. Dobra. Saobraćajnu i vozačku, molim. Što? Napravili ste saobraćajni prekršaj. Vozili ste 73, ovde je dozvoljeno 60. Gde piše? Imali ste saobraćajni znak gore, 2 km. Kolega, da vam kažem, ja sam ovuda vozim stalno, nema nikakvog znaka. Prvo, mi nismo nikakve kolege, drugo, vašu saobraćajnu i vozačku, molim. Kolega, ja se ovuda vozim stalno i nema nikakvog saobraćajnog znaka. U redu. Napustite vaše vozilo i otvorite pozadnje. A što? Dobro. Ajde, brže. Ajde. Dobro. Ilija, da nisi usput kojim slučajom srao nekog čiču ovako u ljubičastom delu, da izvinaš kod je pedne? No, nisam. Pa. A ovo, koliko sam vozio? Pa neću, ajde, nemoj, pa nemoj, pa nemoj, pa nemoj, pa nemoj, pa nemoj, dobro, ajde, ali da znaš, mnogo si mi sumnio. Sumnio, reci mi ovaj čiče što ga trajiš, je li on bio mrtvac, ovaj kriminalac? Ne, to je strogo pol. Je, dobro, dobro. Jeli, odo ja. I baš nikog nisi vidio. Ma, nisam, gaj. Baš mi je drago, ajde. Ajde, živio, bucu, bucu, ajde, polako, bucu, bucu, bucu. E, ljudi nas i skoro nisam sve ovako, svaka ti te. Slušaj, jel tebi ne treba potvrda zbog firme? Ovo ne treba. Odlično, ajde, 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 čao, polako. Ajde, živio, čekaj, ajde, ajde. Ajmo još po jedno. Ja častim. Jer Milunka spremila one artije. Izvinite, da niste možda videli... Nismo. Kako znate da niste kad niste čuli šta vas čovjek pita? Tako lepo što nismo. A da ti ipak prvo saslušaš čoveka, a? Pa dobro, ajde, ali brzo, nešto smo u poslu. Da niste možda videli jednog starca ovako u ljubičastom modelu, evo ovo mu je cipela. Tamo vi dođete, unuci. Koliko vas bre to ima? Šta bre kenjaš, maturi, kaži lepo šta te čovjek pita. Polako, polako. Nije on video, ja sam video. Idi. Pa, zaustavio neki hladnjaču i otišao. Kako bre? Ustopiro hladnjaču i odvezo se.
Šta je uradio? Baš onako digao prst, a? A digao ili ne digao, on je otišao. I ti si to vidio svojim očima, to kad ustopira hladnjače. Brate Kizo, mi se čini da nas ovi seljaci zajebavaju. Lepo ti predlažem da sedneš na ovu gajbu, popiješ jedno ladno pivo. Gledaš lepo kako ću da ih izlemam ko stoku pa da vidiš kako će onda da pevaju. Lemi, brate, veruj mi da bih molim jako volao da gledam malo nasilja uživo, ali molim, slušaj me, već smo debelo zastreli, mora te da palimo, nema, vajde da ih biš. Molim te, polazi, bato, molim te. Polazi, bre! Po jednu vaspitnu vas. Ajde, bre! Nije lepo to što lažeš. Sramota u tvojim godinama. Nije lepo smijati se tuđoj nesreći. Znaš? Dobi ti. Dobi. Pa i treba, nije u redu da samo ja stradam. Ti si ga slagao, nisam ja. I ti si. Zato sam i dobio. Jes. Hajmo još po jedno. Hajmo. I zato je čuveni detektiv Kopi Kol prerušen u vozača hladnjače nastavio put. Proganjalo ga je šokantno saznanje da je u njegovoj hladnjači leš. Leš muškarca. Inače ukusno odevenog. To nameće, jeli, zaključak da je to delo ruske mafije ili neke druge domaće, nevladine, humanitarne organizacije. Šta da radi s njim? Gledajući u svoje bokserske rukavice koje su ga podsjećale njegovo šampionsko poreklo i mladost, detektiv Topi Kol se setio: surduknut ćemo smrznutog svege litice. Koje kučeve litice, kad je ovde sve ravno? Zapita se glupi detektiv Kopni Kol. Ćao, brate. Automatika, a? Jeli, hoćeš da ti naštalim ovaj kompjuter, jer ako ti stane u sred ove ne dođe, je najebo se, znaš. Ajde, izađi ti, popite neko piće, a? Mile, brate, ajde vidi moj kompjuter, majke. Što bi rekao Kopni Kol i naš napaćeni narod, boj pšenice, naše crno zlato. E, policajac, on sigurno zna put. Aj, stani da ga pitam. Dobar dan. Saobraćajnu i vozačku molim. Oprostite. E, izvinite, je li ovo put za Vršac? Ne, ne, ovo je za Zrenjanin, imali ste skretanje pre kilometara. Prošao jednom. Saobraćajnu i vozačku. Napustite vozilo. Kolega, Major Gavrilović, bezbednost. Nemojte da me pozdravljate, njih dve ne smije da znaju. Da li ste vidjeli neku hladnjaču? Jesam. Pre 10 minuta prošla pravo tamo. Jao, trebalo je da se ustavim. Ne, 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 nipošto. Kažete u tom pravcu. Da, da, ovome je vozač bi bio sumnjiv od samog početka. Nemojte nikom govoriti o ovome. Čak ni pred postavljenima. Bar neko vreme. Strogo poverljivo, a? Tako je. I šta kažete, Vršac u tom pravcu? Kraći put. Samo pravo. Baš ste zlatni. Smešan ovaj policajac, čas kaže skrenite, čas kaže nemojte da skrenete. Reku ono pravcu. Dobro,
mlad čovek, a već major. Tako je poznati detektiv Kopri Kolo rešio slučaj smrznutog kolege. Što implicira da je kolega bio smrznut. Što dalje implicira da je kolega mogao biti smrznut samo u hladnjaču, jel? Što dalje implicira da je to promaklo detektivu Kopri Kolu, što dalje implicira da je gore pomenuti degenerit. Člansku kartu iz video kluba, brzo. Nećeš kada već? Jop, ti ćeš, daj da. Ne, molim. Gledaj i uči se. Izvinite, kolega. Mi smo iz Beograda, iz ministarstva. Ste videli možda neku... Panjacu? Prošao je malo pravuda. Jebo, to je neki vidovic, neće. Ja, a otkud znate da tražimo... Panjac? Da. To bi isto pitao vaš kolega pre desetak minuta. Aha. Znači, luda je prošla, a? Jeste samo pravo, pravo. Važi, hvala. Kolega, da te pitam, na terenu sve redovno, a? Alo, centrala? Mića ovde. E, Mića Šabdre. Ili je se javio neko iz Beograda, je li ovde u toku neka tajna operacija, a? Pa jest. Da je tajna zašto Biko javlja, aha. Dobro, hajde, izvini, hajde. Mi, kakve smo srećio, u Hladnjaču garantovano juri Interpol. To nas uopšte ne bi trebalo da zanima, mi samo idemo da uzmemo dedu. Tako je, hvala Bogu. Bio bih ja dobar komandir. De sad koju pičku materin? Ko? Pa reci već jednom. Ej, ljudi, kaki mi se. Idi kaki. Ne mogu, bojim se. Čega se bojiš? Ne znam. Idi bre s detetom. Može turače. Nisi odledio? I sad dobro, sunce. Sad je super. Što stojiš? Što? Žuriti se. A recimo? A tražiš hladnjaču? Otko znaš? Ženska intuicija. A što je tražiš? Duga priča. Ajde, čujemo jednu tu priču. Ajde, neki drugi put. E, ako se zakuneš da ćeš da mi objasniš zašto smo izašli iz voza i zašto sad ovako lutamo po ovoj ravnici... I? I ako se zakuneš da ćeš za promenu da mi kažeš istinu ovog puta... Ti ćeš šta? Reći ću ti gde je hladnjač. Kunem se. Kaži majke. Majke. A ne držiš prekoštene prste? Ne držim, jebote, majke mi, da mi majka umre, molim te, reci mi gde je hladnjač. A, i on se zbunio. Ajde, upadi.
priča. A? Pa zaklao si se. A, to. Pa kasnije. Deda. Dobar si, dobar si. Slušaj, deda, ja sad idem da vidim odakle da te surduknem. Znaš, ako neko bude dolazio i pitao za kolet, a? Ili kokni kola, može i to. Ti čuti i pravi se mrtav ladan. Jesi čuo? Evo ga, deda. Maja, dođi, pomozi mi. Šta? Ajde, pomozi mi da ga iznesemo, ajde. Što, ne može sam? A ne bi rekao, ajde. Dobar dan. Ja, ali hladan. A to ti je starost, bolest, jebi ga. Da, ali mi ne diš. Ma jok, bre, unesu ti. Mislim da mi duguješ neka objašnjenja. Izvini, šta mi ovo radimo? Tajni zadatak, državna bezbednost. Ovoj čovjek je ključ. Ne seri da si pandur. Jebih. E, štet. A baš si mi bio simpatičan. E, u razredu, mi ovako, ako nastavimo, doći ćemo do ove Rumunije. Evo te, možda prođu dve sekunde, a ti ne sereš. Ne može. Našim filmovima kriminalističkog žanra. Leš je nestao, a zaplet tek počeo. Deda! Kolega! Neka. Što reče Willy van der Pakšu, treba će prsti guzici svrbljivoj. Vidim Čaleta kako gleda na sat. Već vidim Čaleta kako gleda na sat. I kako je veoma nervozan. Enra. Moj deda, gde je moj deda? Gde je moj deda? Naš deda, gde je deda? Gde je naš deda? Zjebao sam vas, pa? Ne, Boga ne znam. Jebao mi ti, mater! Jebao mi! Čekaj, bre, Lemi, polako. Stani, bre, čovječe. Beži, bre, debeli, u pičku, u materinu, bre. Sad ćemo fino. Polako. Oću. Dobar dan. Dobar dan. Deda. Deda. Starac, u ljubičastom modelu. Gde je? Ma govori bre, jebem li ti mater u pitku ja! Da ti jebe majku!
super ti je način civilizovan. Dedica, dedica, ljubičasto delo, ha? Pa de, taj deda, taj deda. Pa što ne kažete, pa... Brate, jesi ovdje svi udaren ili se gomila staraca šeta po livadama i vozika u hladnjači? Ne, ja sam povezao vašeg dedicu, on me zamolio, znaš? I ja sam ga povezao do šumarka. Jeste. Zamolio te da ga povezeš. Zamolio je i onda je izašao i počeo se šeta. Izašao se prošeta malo. Oko šumarka. Da niste razgovarali možda usput? Jesmo. Jeste? Jesmo. Šta kaže dedica, a? Onako, gleda, ko gleda. Jel ti rekao kako je to biti mrtav? Nije. A šteta, treba će ti. Polako, moj brat je malo ludao, šta ćeš, to nam je u familiji. Jeste, ja kad sam bio mali, bila su sva djeca u školi, zvalo, ludi. Pa jedno kad sam to zvali. Ali izgleda, pazi, vodim ja hladnjicu, zaustavim pandu. Ti kaže da izmireš ovo pozadi od tvoje. Otvorim ja hladnjaču, pazi, ne vidim oba. Ja vidim mrtvac, leš, vaš deda. Otkud deda tu je? Ne znam, pazi, deda tu, pazi, ali ja kad sam ga vidio, ja vidim, idem u apsu, bre, mrtav čovjek, bre, i ja izađem da ga negdje, znaš, da ga eliminiš, da ga bacim negdje, da ga sklonim, i odim ja tražim gdje da ga bacim, vrati se, njega nema. A nema nebez gola, šta je izašao, se prošeta malo. Nema očiju, očiju, pa pazi, da se vi niste pojavili. Ja bih poludeo. Dobro, reci ti, gdje je to mjesto gdje si njega htio da baciš? Koje mjesto? Gdje si htio da ga baciš? Gore, tu sam vozio. Leme, ajde idemo, tražimo deda. A je mogu ja da krenem? Možeš. Čekaj, u stvari. Slušaj, nije da ti ne vjerujem, ali čisto ono za svaki slučaj, ako si nas lago da te Levi još malo iznabada... Izvinim se, možda se ljutim, ti šta li ja dobro pati. A i dobro će da dađe njemu malo se isprazni, ja? Maja, aj izađi na čas. Što? Da te zakoljem, silujem, zapalim benzinom i zakopam u šumi. Dobro. Šta ti htio? Dobro, ne moraš da kažeš ako nećeš. Moram, jebi ga. Ne mogu više te lažem, ceo život lažem. Limeni, znaš, tako su me prozvali jer nemam srce kao čarobnjak iz Oza. Da, gledam. Prezirat ćeš me posle ovoga. Ne. Hoćeš? Dobro, hoću. Ja sam... A jebi ga, prezirat ćeš. Ma daj, reci već jednom. Kaži nešto, jebote. Šta, samo to je problem? Samo. Ludi Radule je samo. Šta evo, vratimo se, nađemo dopu, palimo. Dobro da ga nađem. Ma i treba da me ubiju, čovječe, ja sam rez zlikovac, trgujem ljudskom nesrećom. No dobro, svako ima svoj posao. Znam, ali ja sam loš čovjek. E, daj mi se, mislim, ili brineš u malo? Mogu se srešiš bilo gde. Evo i mene si pokupio. Što ovo glupo sad ja pričam kao da sam loš, ti meni da nisam. E, slušaj, ti previše razmišljaš. Tebi treba jedna racionalna ženska glava da te izvedi iz ovog sranja. Što znači? Što znači da ja preuzimam komandu. Prvo ćemo da vratimo dedu. Gde bre? Pa na groblje. Tamo mu je mesto, jel da? Uštedit ćemo rodbine putne troškove. A dečko, vojska? Mi ti ovako zezanje ne bi propustila ni za što na svetu. Ajde, pravo groblje. Javol. Pade mrak. Pade. Nema dede? Nema. Najebali smo. Jesmo, da znaš. Jebi ga. Jebi ga. I?
genije. A jedi bre govna, mali naš. Pa ne, genije, samo sam htio da ti pitam. A začepi žvale više, pička ti materina. Prestani da ugrožavaš moje građanske slobode! Koji ti kurat bre? Jedi govna bre! Nemoj da se biješ! Ja, pa znam ko je onaj baja iz voza, čoveč, on dilo je gudru za Raduleta. Ko bre? Ovo je baja s detetom bre. Šta radi? Dilo je gudru bre. To on je letao našeg dedicu da ga raspori i da u njemu švercuje drogu. Da, ajmo. A pa nećeš ti u mom dedici drogu da švercuje. Ajde da proslavimo. Ajde. Šta da proslavimo? Ona moja dva ara. Au, jes, ja umoram da zaboravim. Nemoj to da mi zaboravljaš. Ma jesi vidio ono dvojice? I ko je bre onaj deda, majke mu? Čuti kad si menio Tarasisko. I to što kažeš. Nek jure onog skladnjača. Njihov problem. Onaj visoki bre mnogo jak udara. Kako ga nije sramota bre da bije starije ljude? Ni krive, ni dužne. Komandir stanice, major Mića, zvani Šaft. Ne zvuči loše, majko. Čekaj bre, pa da nije? A, pa sad je meni jasno. Čekaj, misliš... Aj, poslije ću ti objašnjeni, daj da ga stavim u sanduk. Znaš šta, to je samo tako moglo da bude. Da, ali što su svi lagali? Ma jebi ga, znaš šta, niko neće da ima posla s mrtvima, naročito ne sa policijom. Jadan deda. A jadan ja. Deda, nađem dop sad. Je to ne paketić? Jeste, paketić, sine, paketić. Uz gona je čika. Koji čovjek? Pa ne bez koca. Ne čelovi. Na kam? Šta? Mista, spreman. Na tri. Da. Što mi odmah nisi rekla? Pa nisi me ni pitao. Znam, to je onaj trgovački putnik, onaj što je sedao preko puta mene. On je otišao vršat. Otkud znaš? A, pa neko će ja dobio po pički. A ne, ne, imam ja plan. Dogovorili smo se ja komandom. Razumem. Buć, tu si, a? A kad su me tukli, nisi bio, vidiš što napravo, vidiš? Jasno mi je. Put jedan. Gde je deda, jel? Dva. Da te ne lažem. Put tri. Da te ne lažem kad ti budem govorio gde je deda, jel? Gde je... deda. Ne znam. Ali, tvoj položaj tela jasno pokazuje da želiš nekog da udariš. A pošto sam ja sam ovdje, znači mene, što mi daje neku snagu da nastavim, jel? To su bila dva degenerika. Gde su ta dvojica? Ne znam. Ali... Šta kažeš, uvijek si preferirala starije? Pa da, mislim, imala sam malo u školi problema s tim. Znaš, ovi moji vršnjaci onako bubuljičavi, pa tako pričaju gluposti. Pa da. Ali zato očevi njihovi ili profesori. Znaš, uvijek su mi se dopadali tako zreli, ozbiljniji muškarci, tako prosedi, proćelavi. Jao, izvini. Ništa, ništa. Ali znaš šta, čula sam da je to stvar hormona. Mislim da ti sa viškom tih muških hormona, da ti muževni, da oni brže oćelave. Pa, verovatno, što li u pravu su, jeste?
što bi značilo, jeli, da su oni, da su bolji ljubavnici, mislim, pravi muškarci, a ne ovi pederi, ovi s kosom. Pa to ja isto tvrdim, samo ne veruju mi, znaš. Kelner, ako može još dva koktela ovde. Znaš, ja ne pijem, ali tako ovde sam malo usamljena. Jel? Pa ja sam usamljena. A moram ti priznati da sam tebe još u vozu primetila. A vidio sam ja da ti mene gledaš. Stvarno. Ujebote. Ja si manijaka, majko ti. 85. Divno provedenih 2 sata i 22 i po minuta. Ja sad idem da spavam. Sutra rano ustajem. Čekaj, samo na još jedno piće. Ne, zaista. Neće moći. Nije bre Đura naivan. Neću, u stvari hoću. A šta, da nećeš možda da me siluješ? Ma ne, kada bi znala kako ću dobro da te karam. Prestao li da se foliraš? E, izgleda da nikad neće saznati. Laku noć, s Bogom. More, dođemo. Rekoh, s Bogom. Pa dobro, gde si do sad mogao da me siluje? Pa nima bre nikakvu šansu, šta ti? Ja mislim da ti fina riba, ona Bruce Lee, destanuča na balet. A, mislim, Feđe, si naša dopa. Ma joj bre, manijak negde to krije u cipelama. Gde je heroin? Gde je heroin? Ne znam. Ne znaš, a? A znaš da baciš dedu iz voza, jel? Gde je paket što si muzeo? Evo paket, uzela mi neka kurva. Evo finger. Evo finger. Šta radiš tu? Jesi ti rekao da ostaneš dole? Osobno, neki ljudi me straže. Koji ljudi? Mi. Vidi, cijela ekipica iz voza. Znači da padne malo objašnjavanje. A, boga mi, i malo batina. Dedi i mala beba. Gde nam je deda? Momci, tražite dedu, ali nemojte da mi se zahvaljujete, deda je... Oj, mene zanima. Gde je taj deda? I ko je on možda, ha? I šta se ovdje događa? Mamicu vam jebem. Kolega? Tata ti je kolega majmune. Dobro, što vi mislite, sve me toliki kretena? Sve sam vas proverio. Ej, ovako je lepše, jel da? Elegantnije. Ajmo sad fino do šetnicu, do stanice, pa tamo da se razjasnimo. Ajde. Ili, Burazere, ti to nas hapsiš? Ja? Dobre, kakve. A vodi vas na piće. Hrš! Ma ljudi, nemaju nikakvu šansu. Nemaju nikakav dokaz. Njega ni ovi njegovi ne uzimaju za ozbiljno, vide da je budala. A ti izgleda imaš dosta iskustva s ovim stvarima. Ti ko prava da si završio, znaš. Kad izađemo odavde, ako te ne ubijemo na mestu, možeš se zaposliti kod nas dvojice u firmi da radiš kao advokat. Gde je ta jebeni deda više? Moj dedu, tako da nazivaš toko jedna. Ljudi, što se dede tiče, to vam je završeno. Mi smo ga odneli na groblje vaše samo da ga sahranite. Ne seri. Molim? Ozbiljno je ovo, njih dve mogu da potvrde. Pa prijatelju, pa hvala ti mnogo. Pa ti si car, bre, Burazeru. A isprva si mi ti bio najsumnjiviji. Stvari, ovaj ovde je kriv najviše, ovaj ovde je ćelavi smrad, mamu mu jebe. I bogu što ću te bijen kad izađem. Ja moram, ne mi mora sad palimo na groblje, treba se presvučemo, čovječe. Kako kad smo uhapšeni? Gledaj sad.
Dame i gospodo, izvinite, ali nama se mnogo žuri. Bilo mi izuzetno zadovoljstvo poznati vas sve. Ja vas pozdravim. Bato, čekaj, Bato. Kako je ovo stanica? Može da uđe i izađe kako ko hoće. Ćemo mi? S drugog strata? Ne, ne, hvala. Jel mogu? Možeš. Jo, da mi je neko pričao. Da je meni neko pričao da ću se zaljubim u pandurskoj stanici, ne bih mu verao. Ti često ovde izlaziš, ja te prvi put srećam. Važna je ljubav. Što se deraš čovječe upašio? Pokojnik je tu! Pa znamo da je tu. Hvala Bogu da je tako. Ajde brzo, vlačica, dolazi nam rodbina. E, gospodo! Nisam siguran da je ovo baš prikladno mesto. Pusti bre, nema da pustim brata na tebe! Ne beži bre. Evo ti krevate. Jesi naš ovaki odvratni krevat. Giga robija mi dao. Giga robija ti dao? Pa da. A dobro onda, ako ti giga robija dao. Pa rekao mi da je to u modi sad. Šta sam rekao? Nema leša, nema slučaja. Gde ćemo sad? Sad? Ajde vas dve do auta, jedem nešto dobijem pa idemo negdje. Alo, indijanac! Kako te nije sramota, baciš čoveka iz voza i posle još kradeš od njega, bruko? Nećeš valjda da ne biješ i ovde, ispred policije, a? Što hoćeš, da odemo do biblioteke? A neće, stanite, što bi te tu... Gde moj cipela? Otkud znam, bacio sam je negde. Gde si je bacio? Gde sam, a ne znam, negde rupu sam je bacio. Ako misle da sahranimo dedicu bez cipele, idiote? Evo, kak će njemu cipele sad? Skide cipele. Moje? Jok moje! Ide bre! Ne pade mi na pamet. Tako, a? Tako. Mrtav si čovek. Pa gde ste mi tražili vas danima? Idi vratinici, normalna jebate. Ana, ti ne idemo? Neću! Ajde, Miko, došla mama, ajde. Idemo. Žao mi, Anče, moraš. Idemo, deče. Trebalo bi ti oduzeti. Opa, najbolje bi bilo da odeš u more i da me prijaviš. Kaži im, ovo je narkomanka, ja to najbolje znam pošto je jasno abdevam. Pali nakaz. Ja. Zavrlo te zaboravim. Znaš ko te traži po gradu ovih dana? Radule te traži. Pa to sam znači da si ti jedan bivši dile, da? Bivše živo biće. Ćao, Anči. E, Anči. Vidi šta ti je mama donela? Odakle ti to? Dao mi jedan ćelavić da me mogu u hotelu. Šta je to? Pa nemam pojma, sigurno nešto za decu.
deda, jeli? Hm? Pa ovde tata. Gde bi drugde bio tata? Evo ga deda tata. Šama što se kezite, a deda vam je umro. A drugo, imam da vas bijem ko volove u kupusu jer ste me osramotili ko niko. Kako bre, tata? Kako bre, tata? Šta kako, šta kako bre? A što sam vodio celu rodbinu na stanicu da vas odjavim, jel? Niko nema druga posla nego da drežimo tamo 3 sata i da vas čekamo. Onda smo vas ovde čekali, mama zjedni. Kakve sam ja idiote napravio, pas me jebo, da me jebo. Jeli, kreteno, se tako ponašao pred podrobom mrtvog oca. Jebom li te, pas, da te jebom. E, dušo, molim te, 100 puta sam ti rekao da me ne udaraš pred deca. Sram da vas bude, sram vas bilo, vidi koliko ste konji. Nemate ni malo poštovanja pred odrom mog mrtvog oca vašeg dede. Jebom li vas otac, vaš... Hoćete da vam se smije ova pokvarena familija? Hoćete to? Jau, zatice! Jau, tata, zašto tako izgleda? Zatice! Sad sam vas... raskrinkao. Što je bilo? Vidi leš. E pa, dami gospodo. Šta hoćeš ti bre? Ovoga trenutka vas sve lišavam slobode. Sam! Pusti! Ajde, tipice, ajde. Treba se evakuaciju. Ajde, brže, brže. Muzika, jao. Ajde, ajde. Ne grupiši se tamo, brže. Ajde, ajde. Nažiri tam. Prši, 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 prši. Ej, ljudi moji. Ajde, moj, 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 moj. Ajde, oči ti, ti si mi najsumnjiviji. Ko zna koje ti organizaciji pripadaš, moj. Tebe sam, znači, čekao, a? Jebi ga, nisam smela ja da ugovaram čupu. Utopila sam neko to zlo, idem sad kod čoveka po kintu. I? Pa ništa, mislila sam da mi daš samo polutku da se sredi. Evo, tako mi ne vriš, evo, ostavit ću ti malo dok se ne vratim sa lova. Doniću ti sve i ono što ti dugujem od ranije. Ajde, evo ti potiš. I paziš. Da se vratiš. Inače će mala da ti porasti. Pa normalno da ću da se vratim, ja sam joj majka. Mala! I ajmo na more. Imam ja druga na moru. Savršeno. Jedino nemam kupaći hotel. Šta će ti kostim? A lova? Sad kad nema dopa, nema lova. Pa jebeš lovu, je. Hej, ljudi. Ćao. Vidio, šta je bilo? Jesi pobegla? Nisam. Opet uremila, a? Ja idem se vani. Bezi bre, vidi ko te gleda. Ne dolazi u obzir. Ako ti dam ovo? Mali genij, bravo, dakle ti ovo? Dala mi mama njoj jedan čik bez kose. Hej, znaš šta, moramo podhitno da napravimo jednu ovakvu. Ne možeš, imaš mene. Tebe vodimo kod babi i dede gotovo. Evo da nebim prijatelju. Ti ucenjivača malo. A bar i more poslužila. Beži bre, to je kidna pojete, 10 godina najmanje, moje ranije prekršaj, 12. Vodi je, molim te. Ne dolazi u obzir, daj to vam. Nemoj da upotrebim silu, daj. Krista mala je.
Tišina, bre! Ko je ove doveo ovde? Ja! Od čega, ako smijem znati? Sakranjivali su leš. Dođe vam. Šefe, ovo je specijalan leš. Interpol ga traži. Kakav, bre, Interpol, pitan go? Jeli, za mojim tastom ne traga nikakav Interpol. On bio fin i pošten čovjek. U kancelariju, razumem. Boža, vuci se na groblje. Svi vi. Kako vas nije sramota? Mog oca su do sad tri put zakopali. Jeli, a što nema nikog na sahrani? Možda je bio neki namćor. Pulisa jebote! Nije smiješno. Pa kako bre, nije smiješno, kolega. Znate šta se meni desilo? Pazite, gledaj, ja krenem hladnjačom od ovog. Dobro, nije smiješno. Nije smiješno. Radi. A tako, biljke bolje rastu. A taj Radule. Evo ti, čitaj. Ubio je šef podzemlja. On. Ma ima Boga, bre. Sigurno ga ima. Isto te da moj mama i tata. Vidim, otkud ti? Pa ne možeš sada da ostaviš ovdje u bistragiji. Jer smo se dogovorili, vi ste sada moj mama i tata. Pa ne znam, sunce možda jesu. Ja, samo ste mi vas dve treba. Sedi tamo. Idemo. Pesma. Mali voz je krenuo u polja. Mali voz u same zore zov taj, mali voz što ostavlja od dima. U poljima uvek je poneka krava, čudi se da tu da vozi još taj. Mali voz što ostavlja od dima. Sada vozi kroz polje cvetno, da miris ispuni cvetni svet. Da njemu u susret sretno, mali voz ispusti zvukete. Čičiku, čičiku, čičiku. Jednom znam, ja poći ću.